Uvek se nametne ono pitanje, najveća investicija koja nas čeka, postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Ide to svojim tokom, do oktobra, novembra bi trebalo, kažem trebalo bi, to je plan da se uradi projektna dokumentacija. Mi smo nekoliko meseci utrošili postavljajući uređaje za merenje količine i kvaliteta vode u šahtama. To je ono što se ne vidi, ali što je svakako bitan posao zbog projektovanja. Ono što nas sada u narednom mesecu očekuje, to je snimanje kanalizacije kamerama. Opet je to u sklopu projekta, to vodovod ne košta ništa, ali svakako angažujemo i naše ljude. Znači, mora da se snime neke kritične tačke, jednostavno kamera uđe u kanalizaciju, prođe, snimi, da bismo znali šta je to što ćemo raditi u narednom periodu, a kroz ovaj projekat je predviđeno i nekih 5 km zamene kanalizacione mreže. Tako da ima tu dosta aktivnosti, kažem, koje se sada ne vide, ali sve je to u svrhu izrade kvalitetnog projekta i na kraju krajeva, nadam se kad sve to zaokružimo, da ćemo imati i jedan uredan kanalizacioni sistem, koji sada nije loš, ali smo svesni da na nekim tačkama imamo problema u gradu, znači upravo to hoćemo da eliminišemo kroz ovaj projekat. A tu će biti ulaganje, kažem, ne samo u postrojenje za prečišćavanje, nego će biti dosta para uloženo i u kanalizacionu mrežu u gradu. Ukupno negde oko 15-15,5 miliona evra je predviđeno za sve. Od toga nekih 10,5 miliona, naravno tačne cifre će se znati kada se završi tender, je predviđeno za samo postrojenje. Imamo negde preko 2 miliona evra predviđeno isključivo za ove stvari koje sam rekao, za intervencije na kanalizaciji u gradu. Tu imamo sredstva koja su predviđena za solarno sušenje mulja i sredstva naravno za kupovinu mehanizacije koje će biti neophodne kasnije za održavanje čitavog sistema.